Delegacija Evropske unije u Republici Srbiji je u saradnji sa fondacijom Ana i Vlade Divac otvorila konkurs Oni su heroji. O kakvom je konkursu reč i kome je namenjen, objasniće nam Tamara Koštro-Ćurčić iz Delegacije Evropske unije i prošlogodišnji heroj Dejan Bošković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, najprije nam recite zašto je Dejan vaš heroj i kako ste ga pronašli? Dejan zapravo jeste naš heroj, to je sasvim ispravno, ali Dejan je heroj bio mnogo većeg broja ljudi i zato je on danas sa nama. Dejan je zapravo jedan od pobednika prošlogodišnjeg konkursa Oni su heroji, koji je imao najveći broj glasova publike, da tako kažem. Tako da to je jedan opšti zaključak bio da je Dejan zaslužio i ja se potpuno slažem sa tim titulu prošlogodišnjeg heroja. Dejan, vi ste nastavnik biologije koji je prošle godine putem RTS kanala prenosio znanje učenicima osnovnih škola, je li tako, iz biologije. I to svakako nije bilo lako jer je bilo nešto novo. Pa kako je bilo to prenositi znanje bez direktnog kontakta? Kako ste se snašli? Šta vam je bio možda najveći izazov? Sve je bilo izazov. Zato što se nekako očekivalo od nas, TV nastavnika, da se dobrim pokažemo u profesiji koja nije naša, odnosno koja je vaša. Tako da bez ikakvog iskustva voditeljskog smo morali eto da držimo te časove i da držimo pažnju. Tim pre što smo mi radili u ono vreme kada je krenuo lockdown, jel, na samom početku, koji je trajao 3 ili više meseci, ne sećam se više, jeste. I nismo, zaista smo upali u celu priču, onako kao pali sa neba, jel? Imali smo obuku od nekih pola sata, vaše kolege su nam održale šta i kako treba da radimo i otprilike smo bačeni u vatru. Tako da smo se snalazili kako smo umeli, vaše ekipe su nam jako pomagale u tome, ali to je bilo koliko interesantno novo iskustvo, toliko je stvarno bilo i teško iskustvo. U kojoj školi radite i jesu li ponosni na vas? U osnovnoj školi Ivo Andrić i moram da se pohvalim da je iz te škole 10 kolega držalo TV časove, tako da imamo tamo već tradiciju TV nastavnika. I bogato televizijsko iskustvo. Bogato iskustvo, da. Evo, ja sam snimio preko 90 časova i moje kolege veliki broj, tako da ja mislim da u mojoj školi imamo sigurno nekoliko stotina časova nasnimljenih. Kako se biraju heroji? Ko ih kandiduje? Može da ih kandiduje bilo koji punoletni građanin Srbije. I to može da učini putem registracije na sajtu onisuheroji.rs. U ovom trenutku mi imamo raspisan drugi poziv, dakle novi poziv za nove heroje i on će trajati još 7 dana. Dakle, do 26. januara, do 26. januara, tako je u ponoć, tako da još ima vremena za sve oni koji žele da kandiduju svoje heroje. I nakon kandidovanja sledeći je period glasanja. Nakon glasanja, praktično od 20 komisijski će se proglasiti 10 heroja sa ovogodišnjeg konkursa. I evo, kada je takva situacija, ja vas oboje pitam, koga biste vi kandidovali? Ko je vas zadivio u protekle godini? Dejane, evo, ću prepustiti vama. Meni je spisak prilično velik, čini mi se. Znate kako, u mojoj generaciji, ako mogu tako da kažem, heroja bilo je lekara, volontera, novinara i evo nas dvoje TV nastavnika. I ima mnogo profesija, zaista i mnogo ljudi koji zaslužuju tu titulu, jer zaista mnogo toga su učinili da olakšaju ovu tešku situaciju koju imamo sa pandemijom. Tako da, iskreno da vam kažem, odluka uopšte nije laka, ali definitivno bih pozvao ljude da kandiduju ljude iz svoje okoline za koje veruju da mogu biti heroji, jer znam koliko je bilo teško sve ono što smo mi TV nastavnici radili. Bili smo eto izloženi javnosti, svaka naša greška se merila. Mi smo se opet trudili sa svoje strane da u drugačijim uslovima pružimo znanje deci i na kraju kada je došla ova nagrada, mogu tako već da je nazovem,
zaista je mnogo značila, jer to je kao neka potvrda da smo zaista radili dobru i lepu stvar. I kako se po vašem mišljenju pokazala online nastava? Mnogi imaju zamerke da svakako, kada nemate direktan kontakt sa učenikom, postoje određene falinke, da tako kažemo, ali opet s druge strane da ima i brojne prednosti. Kako je to bilo u vašem slučaju? Kako su vaši đaci položili malu maturu i jeste li ponosni na njih? Jesam, ja sam uvek ponosan na moje đake, dobri su se pokazali, mada moram da vam kažem da sada su moji đaci već, tu sam malo ponosan i na sebe, moram malo da se hvalim, moji đaci su sada praktično svi đaci u Srbiji. Zato što recimo kada odem u Šabac, Niš, Kruševac, bilo koji grad, prepoznaju me i kažu mi vi ste mi predavali biologiju. Tako je, u 7. i 8. 6. razredu i tako dalje, tako da sam zaista ponosan na sve njih. I moram da kažem da je lepa prednost ove nastave. Uvijek govorimo o manama, hajde da kažemo i prednost. Da, kažemo nešto i o prednostima zapravo. Što sada na RTS Planeti postoji jedna lepa baza koju su moje kolege i ja naravno, koje smo zajedno uradili. I ukoliko je dete sprečeno iz nekog razloga, bolesno ili u izolaciji, može da koristi te časove i da, eto, da ima nešto što je vrlo blizu predavanju. Da nadoknadi propušteno svakako i to u velikoj meri. I evo za kraj još jednom, Tamara, da kažemo prijavljivanje za heroje. Ove godine traje do 26. januara. Do 26. u ponoć na web sajtu onisuheroji.rs. I delegacija Evropske unije vas poziva da i ove godine kandidujete ovako ljude koji, evo, čuli smo, zaslužuju i znači im. I mislim da je to najmanje što možemo da uradimo, da nominujemo i na taj način iskažemo zahvalnost onima koji nam pomažu da nam svaki dan bude lakši. A mi ćemo ih vrlo rado ugostiti ovde kod nas u jutarnjem programu. I ako smem da kažem još, da se zahvalim i delegaciji Evropske unije na divnoj nagradi. Ja sam je lično iskoristio tako što sam putovao u Barcelonu. Hvala vam još jednom što ste bili gosti jutarnjeg programa i što podržavate heroje. Sa nama ovoga jutra bili su Tamara Koštro-Ćurčić iz delegacije Evropske unije i prošlogodišnji heroj Dejan Bošković, profesor biologije.